Kanada je definitivno dobra zemlja, ali Srbija je definitivno bolja. Vratio sam se u Srbiju iz prostog razloga, to je žena i dete. Hoćemo da dete podižemo po srpskim mašinima, da dete odrasta i da mu je baba i deda i stric i strine, mi smo ovde sami. Jednostavno, u zadnjih 10, 12, 13 godina vidimo neki progres i napredak u zemlji i hoćemo da ga dižemo, da ga podižemo u Srbiji. Pre neki dan iz škole pozvao me na telefon i rekao, tate, jer smem da delim užinu, pošto ovde je to zabranjeno, nema no share food, no, nema da se zagrliš, da baciš pet, to je ovde sve zabranjeno. I ja sam bio iznenađen, da li mogu da mu može sin da deli užinu, šeta sam, vratili smo se u Srbiju, moja zemlja, jednostavno, moj narod,